Dobroveče, dragi gledaoci, ja sam Milena Miletić, a vi gledate Novi Art magazin na Srpskoj naučnoj televiziji. 31. maja širom sveta obeležen je Svetski dan borbe protiv duvanskog dima. Prema statističkim podacima, građani Srbije nalaze se na samom evropskom i svetskom vrhu po broju pušača. Ovaj rasprostranjeni porok jedan je od glavnih uzročnika niza bolesti, pre svega plućnih, kao i bolesti kardiovaskularnog sistema. Svi znamo da su cigarete štetne po zdravlje, ali i po novčanik. Oni koji su pokušavali da ostave cigarete znaju da to nije nimalo lako. Postoji mnogo načina i metoda da ostavimo duvanski dim, ali jedan je posebno efikasan. Njegova uspešnost iznosi oko 90%. Reč je o metodu Alana Kara, knjigovođi biznismena iz Londona koji je svojevremeno pušio 100 cigareta dnevno. On je 1983. godine ostavio pušenje, a tom metodu je dao ime lak način da se ostavi pušenje. Zahvaljujući ovome, Alan Carr je stekao svetski ugled. Nekada su pušači morali da putuju iz različitih krajeva sveta do njegove klinike u Londonu, a danas mreža njegovih klinika pokriva praktično ceo svet, uključujući Beograd, gde već 10 godina radi Alan Carr centar. Tim povodom večera sa nama Milenko Petronijević, terapeut i direktor Beogradskog Alan Carr centra. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Hvala što ste večera sa nama i što pričamo eto, o odvikavanju od pušenja. Nekako mi se čini da je to uvek aktualna tema, ali oni koji su pokušavali da ostave pušenje znaju kako je to muka, slobodno mogu tako da kažem. Da li je potrebna samo jaka volja ili možda nešto sasvim drugo da se krene, da se napravi taj prvi korak kao odvikavanje? Pa upravo je velika muka ako koristite snagu volje. Jel? Pa da. Dobro. Jedno je povezano sa drugim. Jel? Ako koristite snagu volje, vi onda imate veliku verovatnoću da prođete kroz paklenu psihičku krizu. To što čovek kada ostavlja pušenje, on se suočava s jednom krizom. 95% te krize je psihičke prirode, a samo 5% je fizička kriza. Mi na našim terapijama se upravo fokusiramo na tu psihičku krizu, o kojoj možemo pričati nešto kasnije, a kao direktan odgovor na vaše pitanje, dakle, koji je prvi korak? Prvi korak je želja pušača. Da čovjek kaže, dosta je bilo. Da. Pomozite mi. Znači. I tu dolazimo mi. Znači, ali mnogima treba dosta vremena, jel tako, da izgovore tu rečenicu. Možda želja postoji, ali treba napraviti upravo taj korak o kome pričamo. U pravu ste. Želja, ja mislim da uvek postoji kod pušača. Međutim, tu postoji jedan problem. Vi ćete vrlo retko sresti čoveka koji će reći, ja ću da pušim dok ne umrem. Ne. Nego će reći, prestaću ja sutra. Da. Ili od nove godine. Ili sad ide sezona letovanja, pa kako da ne pušim na moru? Da. Znači, mi odlažemo to do beskonačnosti. Jeste, i onda pomišljamo, ako ostavimo cigarete, ugojit ćemo se. Ili to je isto kao sa dijetama, od ponedeljka ću ili ima vremena, pa nije to baš toliko loše, možda neće meni baš da bude, jel tako da dobijem neku, kao što smo i pričali, da li je to plućna bolest, šta god, kardiovaskularna. Ne, svi to kažu, možda neće meni se desiti. To takav je naprosto... To je potpuno ljudski način razmišljenja. Jeste, dobro. Je li imate neki podatak koliko u Srbiji je odsto aktivnih pušača? Je li postoji neki broj? Imam podatak od pre nekoliko godina. To je bilo neposredno pre nego što je donet zakon o zaštiti izloženosti stanovništva duvanskom dimu, da je nešto između 30 i 40% ljudi u Srbiji su aktivni pušači. 2005. je bilo 40%. Posto pa se to malo smanjilo, ali i dalje smo na prvom mjestu u Evropi. Da, nažalost. Da, mi Austrijanci, ali kod nas je smrtnost veća. Veća. Zbog toga što, ako se poredimo konkretno sa Austrijom, koji ima veliki broj pušača, tamo ljudi češće idu na kontrole kod lekara. Prevencija je naprosto bolja. A zašto mi nemamo taj osjećaj da odemo kod lekara? Zašto zanemarujemo prevenciju? Nismo dovoljno obavešteni? Pa, mislim da jesmo obavešteni. To je upravo ono što sam malo pre rekao. Ista je priča. Ići ću sutra. Ja sad idem kod lekara. Pa veliki je red. Pa da ja zakazujem. Zanemarujemo te sistematske preglede koji se obave za 2 sata. Tačno. A kada ste napomenuli da oko 30-40% Srba aktivno koristi cigarete, koliko je to cigareta na dan? Ili imate taj podatak?
Nemam tačan podatak, ali mislim da smo u samom vrhu. Dakle, ja mislim da je u proseku to jedna paklica dnevno. Ako ne i više. Što nije malo, je li tako? Pa nije malo uopšte. Da. Je čak i jedna cigareta uništava organizam, tako da kažemo. Nije to toliko važna količina, naravno. Tako je, recimo, ljudi kažu jedna čaša vina može da bude zdrava. I to čak i lekari potvrđuju. Jest. Ali nijedna cigareta ne može da bude zdrava. To sigurno, da. To sigurno, to ste lepo rekli. U najavi sam rekla da ćemo razgovarati o centru Alen Kar i uopšte, ko je bio Alen Kar i o kakvom metodu odvikavanja od pušenja reč? On je čovjek koji je imao koji je celog života pokušavao da ostavi pušenje, jer je pušenje normalno. 100 cigareta na dan. I posle silnih tih pokušaja, on je došao na neki način do jednog metoda, do jednog načina, koji je on uspeo da podeli sa drugima. Dobro. I to je nazvao lak način za, da prestanete da pušite, easy way to stop smoking. Reč je o te jednoj jedinoj terapiji koja traje 6 sati. Da li je moguće da 6 sati, posle 6 sati mi ostavimo cigarete? To su stvarno je neverovatno. To su, kad smo mi otvorili centar 2007. godine, to je ljudima, kad me pozovu tako gostujem, delovalo kao da prodajem džirlo proizvod. Dakle, ali sad je već prošlo 10 godina, pa su ljudi navikli. Da, sad, da li se moguće? Zato što, opet ćemo se vratimo, psihička kriza je dominantna. Dobro. Šta znači psihička kriza? To znači da čovjek kada ostavlja pušenje, on se suočava s jednim besom, sa tugom, sa depresijom, sa stresom, koje nastaje kao posledica da se mi nečega odričemo. Da više nikad nećemo uživati u životu. Da nećemo uživati u jutarnjoj kafi. Da. Posle obroka, znači nećemo uživati u druženju. Socijalna komponenta je sada bitna. I u svim tim sitnim stvarima koje su nam bile vezane na cigaretu. E, mi na terapiji kroz razgovor razbijamo jednu po jednu tu zabludu. To su sve zablude. Jasno. Razbijamo jednu po jednu zabludu tako da mi na kraju terapije, u toku koje je dozvoljeno pušenje, postoje pauze za pušenje, mi na kraju imamo jednog srećnog nepušača. Znači, nije cilj da čovjek ostavi pušenje da bi bio zdraviji i bogatiji. Jer on će da se onda lišava nečega. Tako. To je ta snaga volje. Mm-hmm. Nego da čovjek ostavi pušenje i da shvati da u svemu više uživa nego pre kad je pušio. E, to je srećan nepušač i taj čovjek nema više opasnost za propušenje. Sigurno. Ne da. Postoji. Pa, mogućnost, bar ili... A, dobro, se... dobro, o, dešava se. Dešava se, dešava dobro. Se, znate, dešava se da je neko, recimo, posle 5 godina bio kod nas, pre 5 godina, i javi se i kaže, eto, propušio sam, pomozite ponovo. Mi još jednom. Mm-hmm. Neka stresna situacija, neki okidač. Jasno. Ili naprosto ne zna razlog, pošto razmišlja čovjek, pošto je lako ostavio, što ne bi zapalio po neku kad je to tako lako ostaviti. Pa da, za 6 sati. A to je najveća zabluda, ne postoji nešto što se zove povremena cigareta. Jedna i gotovo je. I odmah krenemo. Tako da kažemo, budu navu. Jedna, tako da, je. Da. Dobro. Prosto je neverovatno kada ste rekli 6 sati. Šta vi radite sa klijentima kada dođe osoba kod vas? Kako uopšte izgledaju? Da li su to individualne terapije ili postoji nekoliko osoba u grupi? Kako to funkcioniš? To su grupne terapije. Kod nas u Alen Kar centru su grupe do 8 ljudi. Dobro. Terapeut vodi taj razgovor, najveći deo vremena on priča, ali su terapije izuzetno interaktivne. Dakle, ljudi učestvuju, pa se onda druže na tim pauzama, pa pričaju. Dakle, funkcionišu kao jedna grupa. Najčešće oni razmene telefone, pa onda bodre jedan drugog posla i tako postanu ekipa jedna. Jer ipak su 6 sati zajedno, a muka ih je natrala dođu. Jasno, da. I šta onda pričate sa njima? Razbijate te zablude koje ste napomenuli? Kroz razne primere razbijemo zablude, zato što mi razumemo psihologiju pušača. Ja sam bivši pušač. Svaki terapeut u bilo kojem od 100 Alen Kar centara u svetu mora da bude bivši pušač. Zato što ne pušač nema empatiju prema pušaču. Moja žena nikad nije pušila i ona sa krajnjim nerazumevanjem mene posmatrala misleći šta je on čoveku, zašto ne zgužva tu paklicu i baci kada je to jednostavno. Međutim, jasno. Nije to baš tako jednostavno. Neke zablude moraju se razbiti, mi kroz priču razbijamo te zablude. Dobro. Isključivo kroz priču, nema korišćenja lekova, nema korišćenja zamena, nema flastera, bilo kakvih zamena. Elektronskih cigareta ili nešto tako. To je ista droga, samo se unosi na drugi način.
Jasno, da. Dobro, i posle te terapije, da li se desilo nekada, i da li imate podatak, neki procenat ljudi koji nije ostavio pušenje? Dešava se, naravno. Šta je sa njima? Zašto do njih ne može da se dopre? Oni onda, ako neko propuši, on dođe na, postoje dodatne terapije. Aha, dobro. Još dve dodatne. Dobro. I one su kraće, nisu ponavljanje, one se priče, drugi primjer i se navode malo drugačiji pristup. I one su dosta kraće, traju po 2-2,5 sata. I ako osoba nastavi da puši, mi vraćamo novac. Jedni metod na svetu koji u celosti vraćamo novac, garancija povraćaja novca je 3 meseca od dana održavanja prve terapije. Svako ko ne uspe, takvih je samo 10%, dođu po svoj novac. To je malo, to je malo. Što je i dobro, je li tako? Što je dobro za svakoga. Što je dobro za svakoga, jeste. Ko su sve vaši klijenti? Pomenuli ste da su to, je li tako, obični ljudi iz naše okoline, ali radite i sa firmama, je li tako? Da. Prvo da kažemo fizičkim licima. To su ljudi od, najmlađi naš polaznik je imao 19 godina, a najstariji 83. Ljudi svih mogućih obrazovnih profila, ne može se izdvojiti jedna grupa koja je zastupljenija, da li muškarci, da li žene, da li ljudi sa srednjom školom, fakultetom, osnovnom. Podjednaka pušačka filozofija je univerzalna. Univerzalna, da. Radimo i sa firmama, naravno. Kompanije prepoznaju svoj interes da pošalju svoje zaposlene na odvikavanje. Iz više razloga. Prvo, jedan altruistički razlog, briga o svojim zaposlenima. Drugo, ajde budemo malo i hladnokrvno poslovni. Tako je. Pušači provedu 22 radna dana u pušenju. Jest. Pauza. 5 dana bolovanja imaju više nego nepušači. 75%, ne znam da se znali možda taj podatak, 75% svih požara koji nastanu u svetu, nastanu od opuška cigareta. Eto, to nismo znali. Da, i zato je jasno zašto firme i žele, prvenstveno kao što ste rekli, radi zdravlja. To je nekako i najvažnije i produktivnost je veća, je li tako? Naravno, pogotovo u firmama gde se to meri. Tako je. Kao što su, ne znam, proizvodnja, ne znam, sladoleda, sokova, da vam neko meri na sat šta ste vi uradili. Tačno, da. Puno vremena se provede, ali tako, na pauzama, što je potpuno jasno. Da li su sve to dugogodišnji pušači? U većini slučajeva da. Malo pre sam rekao da je bilo i, ajde da kažem, dece od 19 godina, ali nije to sad toliko uobičajeno. Uglavnom su to pušači sa najmanje jednom decenijom pušačkog staža, najmanje jednom decenijom. Ima tu sad raznih pušača, ima onih, kako ih ja zovemo, korelih, koji puše po 3-4 pakle dnevno, a ima ljudi koji puše i svega pola pakle, ali smatraju da im to smeta. Da im smeta, dobro. I onda se jave kod vas i samo posle jedne terapije, posle 6 sati razgovora, ostave tu ružnu naviku i nezdravu, što je nekako i dobro. Ono što bih htjela da vas pitam, da li odvikavanje od cigareta zavisi od toga koliko godina se one koriste? Da li je nekome lakše ko je pušač godinu dana, 3 meseca ili onom ko je pušač 40 godina? Nisam primetio neku zakonitost. Ljudi koji dođu kod nas su doneli odluku. I njih treba samo neko da pogura. I mi to radimo. Nisam primetio zakonitost. Ako neko puši duže godina, da mu je teže, ne. Ja to nisam primetio. Dobro. I ono što je lepo i čuti, dosta poznatih, jel tako, svetskih ličnosti su upravo pristupili ovoj metodi i ostavili pušenje. Jeste. Čuveni glumac je Anthony Hopkins. Biznismen Sir Richard Branson, Oprah Winfrey, pa nekadašnji sportista, zna ga starije generacije, Gianluca Vialli i tako dalje, ima ih dosta. Svi su oni, je li tako? Svi su oni ostavili preko našeg metoda. Preko metoda, dobro. E sad, kako zainteresovani mogu da se, eto, sigurno sam da smo zaintrigirali gledalce, ako ništa drugo, da probaju da učine nešto dobro za sebe. Kako mogu da se informišu, hoćete nam reći sajt ili broj telefona? Imamo jedno i drugo, imamo sajt. Naš sajt je 3W, ALLNCARR, to je Alenkar, .co.rs, a telefon je, ako smemo kažem, 060-3237-798. Terapije se odigravaju obično subotom.
Dobro, eto. I posle ove terapije možemo da budemo, kao što ste rekli, srećni nepušači. To je nekako najvažnije, i da uradimo nešto dobro za sebe i za svoj organizam i za svoju okolinu. Jel, znamo, jel tako, da pušenje utiče i na one koji ne puše, već su oko nas. Tako da uradit ćemo sigurno nešto dobro za nas i naravno za naše najmilije. Hvala vam, Milenko, puno što ste večeras bili sa nama i naravno svaka čast na ovoj metodi. Sigurna sam da će zaživeti u Srbiji veći, kao što ste rekli, u zemljama okolnim i bivše Jugoslavije. Hvala vam puno. Hvala vama što ste me pozvali. Moja sljedeća gošća je mlada stipendistkinja Škole za talente. Ona je učenica 3. razreda 5. Beogradske gimnazije. Osim što voli prirodne i društvene nauke, umetnost je nešto u čemu se najviše pronašla. Muzika je deo njenog izražavanja, ali i opuštanje i inspiracija. Osvojila je nagradu za najbolju interpretaciju na televizijskom takmičenju talenata Prvi srpski talenat, svira harfu, blok flautu i djembe. Nešto više o uspesima i planovima razgovaramo sa Melanijom Milenković. Melanija, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Hvala što si večera sa nama i što pričamo i o muzici, i pričat ćemo i o silnim nagradama koje si osvojila. Donala si samo neke, od tu su i diplome. Koliko je mogla da stane. Tu su i diplome i medalje. I ovo je kao pehar, tako mogu da nazovem, jel tako? Da, i posebno mi se dopada mikrofon. I to je verovatno sa ovog takmičenja koje sam i pomenula. Međunarodnog takmičenja u Bugarskoj, u Petriču, koja je održana 2013. godine, na kome sam osvojila prvo mesto, a sljedeće godine sam osvojila 3. mesto, tako da su ova dva pekara odatle. Bravo, odatle, znači iz Bugarske. Recimo, odakle uopšte interesovanje za pevanjem, za muzikom i uopšte za, eto, sviranjem ovih instrumenta? Još od malena se bavim muzikom, još od 3. godine. Roditelji se nisu aktivno bavili muzikom, međutim talentovani su, tako da smo i sestra i ja nasledile talent. I od 3. godine moji početci su u horu Čarolija kod Leontine, tako da, eto, tako je sve počelo. Prosto prijavila sam se za festival Čarolija kasnije sa 6 godina i tada krećem aktivnije da se bavim muzikom i pevanjem. Kasnije sam upisala muzičku školu, završila flautu, nakon toga harfu. U osnovnoj školi profesorka muzičkog je napravila tu sekciju za djembe. Ja sam bila rako radoznala jer nisam znala do tada šta je to. I onda sam odlučila i tu da se prijavim, tako da volim da se oprobavam u novim stvarima, kao što volim da znam da sviram što više instrumenta. Divno, kao što sam i napomenula u najavi, to je za tebe i opuštenje, ali i inspiracija, što je jako važno. Ali voliš umetnost. Mnogo voliš umetnost. Pored i društvenih i prirodnih, jel tako, nauka, voliš da se pronađeš i u muzici. To te nekako opušta. Pa da, to je nešto što mi prosto ispunjava dan i ne mogu da zamislim jedan dan bez, bar da otpevam neki refren onako usput kada sam kod kuće. Prosto ne može proći dan bez muzike. Da, to je taj talent, jel tako, o kome smo i pričale. Da li su ovi uspesi, kada govorimo o muzičkim takmičenjima, tako da kažem, presudili da grad Beograd upravo tebi dodeli stipendiju Škole za talente? Pa, za početak žela bih da se zahvatim samom gradu Beogradu i svojoj školi, 5. Beogradskoj gimnaziji, koja je od toliko učenika izabrala baš mene da budem stipendista Škole za talente Komercijalne banke. I pa vjerovatno je da su presudili, prosto pisali smo CV, oni su vidjeli sve moje nagrade, vjerojatno su tako odlučili i zaista sam im zahvalna na to. Nisu pogrešili, to sigurno, nisu pogrešili, čestitke sve. Kao što sam napomenula, sviraš harfu, jel tako? Blok flautu i djembe. Moram da priznam, za prva dva instrumenta sam čula, za treći nisam, ali kada sam otišla na Google i ukucala šta je djembe, onda mi je bilo jasno. Vizualno sam shvatila o kakvom je instrumentu reč. Šta je djembe? Djembe je afrički narodni instrument koji je napravljen od drveta. Sada to drvo je izrezbareno, ukrašeno i gore se nalazi životinjska koža i udara se. Po tome to je stvari udarački instrument. Divno. Da li je on možda više karakterističan za muškarce? Pa, moglo bi se možda reći, ako gledamo civilizacijski u Africi kako se koristio, mada, kao što sam rekla, kada je moja profesorka muzičkog iz osnovne škole napravila sekciju, uglavnom su bile devojčice. Divno. Bilo je i dečaka, ali uglavnom devojčice. Dobro. Mi smo možda, jel tako, više volimo da istražujemo i da se oprobavamo u takvim stvarima. Reci mi, Melanija, koliko dnevno vežbaš, sviraš 3 instrumenta?
To nije malo, je li tako? Jel uspevaš, ideš i u školu, da. Eto treći razred, još da. Malo ćeš biti i maturant. Kako uspevaš sve da organizuješ i koliko je potrebno da sviraš u toku dana? Pa, sada sve zavisi. Navikla sam dobro da se organizujem jer stvarno od malih nogu imam puno obaveza. Uvek sam voljela te vannastavne aktivnosti i zahvalna sam svojim roditeljima što su mi dopuštali. Prosto su mi stvorili tu neku radnu naviku. Tako da mi ne pada teško. A što se tiče vežbanja, u zavisnosti ako imam neko takmičenje, tu postoje dani kada vežbam po 6-7 sati, zato što je to zaista potrebno tim trenucima. Naprimjer, mjesec dana pred neko bitnije takmičenje iz harfe, svaki dan idem u muzičku školu, vežbam tako između 4-6 sati dnevno. Nije lako. Nije pa lako, nije, ali naporno? Jeste sigurno? Pa meni nije, zato što stvarno volim to da radim i prosto sam srećna. I posle kad postignem rezultate vidim da se sve u stvari isplati. Da, to se isplati. Rad, trud, talenat, to je sve nekako, prosto mora da dođe do nekih dobrih rezultata. Osim što sviraš, ti pevaš, je li tako? Da, bavim se također dobro. I pevanjem. Jesi učestvovala na nekim takmičenjima kada je reč o pevanju? Da, učestvovala sam na raznim, prvo sam učestvovala na raznim dečijim festivalima. U Gornjem Milanovcu na festivalu Teen sam 2 godine osvojila prvo mesto, kao što sam napomenula na ovim takmičenjima u Bugarskoj. Također u našoj zemlji bila sam na takmičenju u Tutinu, u Kikindi, osvajala sam i tamo razne nagrade. Dio. Prvo mesto na dečjem festivalu Čarolja 2014. godine. Učestvovala sam u prvom srpskom talentu i učestvovala sam u televizijskom takmičenju muzičkom Pinkova zvezdica. Divno, bravo. Puno takmičenja iza tebe. Pa. To je tek početak. To je tek početak, naravno, to sigurno. Donela si nam neki snimak, gledalci će imati prilike da pogledaju o čemu je reč. To je snimak sa sajma srednjih škola na kojem sam otpevala jednu pesmu na francuskom, pesmu Are Fabian Passant Toi, koju sam inače spremala zato što smo u našoj školi pravili priredbu povodom frankofonije. Također su došli predstavnici Francuskog instituta koji su također bili oduševljeni i te smo odlučili da se tako predstavimo na sajmu srednjih škola. Divno. Evo, gledamo snimak pa se vraćamo u studiju. Gledalci, vratili smo se u studio. Moram da priznam, Melanija, svaka čast. Prvo na dobrom poznavanju francuskog jezika, a da ne pričamo o muzičkim sposobnostima, to će oni stručni da govore o tome. Ono što bih htjela da napomenem, pored muzike, baviš se sinhronizacijom crtanih filmova, što definitivno je povezano sa tim da imaš lep glas, jel tako, i zato poznavljaš crtanim likovima. Da. Koliko dugo već to radiš? To radim od 7. razreda osnovne škole, kada sam dobila tu ponudu. Prvo u Mini muzičkoj akademiji, čiji sam bila stipendista, kasnije sam osvojila prvo mjesto na Savsko-Venačkom Urban Rock Festivalu i žena koja je bila u žiriju me je pozvala i ponudila mi, da tako kažem, posao. Ja tada nisam to shvatila toliko ozbiljno jer meni je to bilo zabava, idem da sinhronizujem crtane filmove, prosto svako dijete bi to poželjelo da kasnije i nove generacije gledaju nešto što si ti na neki način uradio za njih. I onda sam potpisala ugovor sa Disneyem i sa BBC-em, tako da sada radim aktivno, stalno sinhronizujem crtane filmove. Baš nedavno sam bila na snimanju. Divna. I prosto mnogo volim to da radim i mogla bi da kažem da je to nekako posao i snova. Stvarno? I za dalje? Da. I posle škole možda? Pa, možda. Nadam možda. Se da ću ostati, imam ugovor, tako da... Divno. Jel radiš samo na našem jeziku ili možda sinhronizuješ na drugom jeziku? Uglavnom, crtani filmovi dolaze iz inostranstva i onda ih uradimo prevod ceo i zatim ja sinhronizujem i radim songove kao što su Barbie, Moj mali pony, Balto. Divno. Da. Znači, ako čujemo neki glas, znamo da si ti. Pa da. Dobro, lepo. Gledat ćemo te i slušat ćemo te, naravno, i u crtenim filmovima. Kakvi su planovi za budućnost? Šta posle srednje škole? Pa, posle srednje škole donedavno sam mislila da će to biti arhitektura, ali prosto to nije toliko razvijeno u našoj zemlji. Ja sam odlučila da ću najvjerojatnije upisati ETF.
IT tehnologije. To je nešto što me također interesuje, s obzirom na to da volim i prirodne nauke i prirodni sam smjer u gimnaziji. I naravno uvek ću se baviti muzikom pored toga. Sigurno. Da, sigurno. Divno, to nećeš zapostaviti. To, u to ne sumnjamo, pored ovih isilnih nagrada i uopšte talenta kojih imaš. Ne bi bilo dobro, ali tako da prekineš sa tima. I to je nešto što voliš, što je nekako i najvažnije. Kada radimo nešto što volimo, tu mora da bude uspeha. Melanija, ja bih volila za kraj nešto, ako možeš da nam otpevaš, da čuvamo kako a kapelu, jel se to tako kaže? Da. Dobro, da ne pogrešim. Izvoli. I used to cry myself to sleep at night, but that was all before he came. I thought love has to hurt to turn up right, but now he's here, it's not the same, it's not the same. He fills me up, he gives me love, more love than I've ever seen. He's all I've got, he's all I've got in this world, but he's all the man that I need. Divna si. Divna si, svaka ti čast. Fenomenalno pevaš. Hvala. Dobro, ti si toga svesna. I ne čudim uopšte što si dobila sve ove nagrade. To je Whitney Houston, je li tako? Da. Božanstveno. Svaka ti čast. Melanija, drago mi što si večeras bila sa nama i što si nas eto i podigla energiju. Eto, subota je večer, taman možda da poželimo da izađemo negde. Divno pevaš. Hvala vam, zaista. Hvala ti još jedno. Hvala vama. Dragi gledalci, to bi bilo sve za večeras. Hvala vam što ste bili uz Art Magazin, a mi se vidimo sljedeće subote u isto vreme. Ostanite uz program Srpske naučne televizije. Prijatno!